Dragi gledalci, dobro vam došli u novu epizodu Novosadskog šah kluba. Za danas sam hteo sa vama da porazgovaram o jednom veoma važnom aspektu šahu, a to je takozvano čitanje protivnika. Kako to izgleda, sad ću vam pokazati na primjeru, ali evo da malo pojasnimo, to čitanje protivnika se čak dešava i pre partije. Što znači to? Znači da vi otkrijete šta protivnik hoće, šta on voli da igra, šta ne voli, znači pripremi za partiju, naravno vi studirate protivnike, njihove stilove, njihove afinitete, njihove varijante i pokušavate da u predstojećoj partiji nametnete nešto što će vama više odgovarati, a manje protivniku. Recimo, ako protivnik voli oštru taktičku igru, dobro zna teoriju, znači bilo bi potpuno pogrešno da vi ne razmišljate ništa o tome i da mu predložite najoštrije varijante, forsirane i tako dalje, nego je onda bolje da igrate nekim drugim stilom. Za tako nešto, za tako uspešnu borbu i čitanje protivnika, vi morate biti fleksibilni, morate paziti da ne iznenadite samog sebe. Zato je danas, u stvari u poslednje vreme, najuspešniji igrač je Magnus Carlsen, koji je pokazao najveću fleksibilnost, znači njegov stil je potpuno univerzalan skoro. Postoje neki afiniteti šta on malo više voli nego druge stvari, ali može da igra bilo koje otvaranje, može da igra bilo koju poziciju, dobro se snalazi praktično svuda. Kako to izgleda u praksi, pokazat ću vam na primjeru partije Magnus Carlsen i Panculaj Leon igra na 2023. Ovo je čak rapid partija, ali vidjet ćemo prilično kvalitetno. Malo da vas upoznam sa Panculaj Leonom, to je igrač iz Gruzije, prilično dobar velemajstor koji voli da igra oštrim stilom, kao crni igra Benoni, mada i on pokazuje neku univerzalnost isto, naravno u svojoj igri, ali rekao bih da voli oštru igru. Igra kao i obično Gruzini, Caro-Kann. Znači, Magnus je otvorio ovog puta sa e4 i došli smo do Caro-Kanna. I sada je Magnus ovde izabrao varijantu najmirnije moguću, što odgovara njegovom stilu. Šta hoće crni u Caro-Kannu? On želi da sada natera belog da skloni ovog pešaka i da negde razvije lovca i da onda završava razvoj sa e6. I ovde beli je igrao ovo i razvije lovca na d3, ne puštajući ovog lovca za sada da se razvije nigde. Sledilo je skakač c6, c3. I ovde je Panculaj igrao veoma neobičan potez po mom mišljenju, a to je potez e6. Znači, on je odustao od razvoja ovog lovca negde. Recimo, ovde nekad igraju potez g6 sa idejom da razviju čak lovca na f5, bez obzira što će odvojiti pešake, ili recimo drugi plan je da igra potez skakač f6, pripremajući razvoj lovca na g4, recimo. Tada može da se beli bori. Sve ovo što vam pokazujem, baš pokazuje to čitanje. Znači, ideja crnog je da razvije ovog lovca. Razvije skakača, ali želi da razvije lovca na g4. Beli sad može da igra, recimo, potez h3 ili na potez g6 kada on hoće da razvije lovca na f5. Možete čak i ovako da se borite s tim, da mu ne dopustite to i tako dalje. U ovoj partiji Panculaj igra e6, zatvara ovog svog lovca, međutim šta on u stvari želi da uradi? On želi da razvije svog lovca na d6 i kasnije verovatno da stavi konja na e7 i možda f6 i da iskoristi to što ima pešaka više u centru. Zbog toga Magnus odmah igra ovde lovac f4, jer inače će crni staviti svog lovca na d6, pa ne želi da kasnije ima problema s ovim razvojem lovca i desila se izmena ovih crnopoljaca. Skakač f3, normalan potez, i skakač sa g na e7. Šta je inače ovde u ovoj varijanti kada je beli još u otvaranju ovde promenio svoj e4 za c6 pešaka, on je sebi otvorio e-liniju i on obično ovde hoće da igra na tačku e5. Znači otvorio je sebi, ima poluotvorenu e-liniju, ima veoma jaku tačku e5 i tu obično postavlja svog skakača. Poslednjim potezima crni želi da se bori baš za tu tačku, znači on ili će da stavi pešaka na f6 ili će da stavi konja na g6.
Magnus je igrao rokadu i sad ovde isto, znači normalan razvoj za belog bi bio skakač D2, međutim Magnus ovde igra jedan pričekni potez, želi da vidi kako će crni dalje da se razvija i ujedno koristan. Znači igra potez top E1, mislim da mu ideja bila ako bi ovde crni recimo krenuo sa F6, sa idejom da napravi ovaj centar, da on hoće da igra potez C4, i da ovog skakača odmah razvije na C3, znači zato je čekao ovim skakačem, nije igrao na D2, nego hoće da vidi kako će crni dalje da se razvije, pa on prema tome da postavi svoju igru. Znači na F6 ovo bi bio tipičan udarac C4 koji znatno otežava potez E5. Sada možete se pitati pa slabi pešaka na D4, da slabi, ali crni se prethodnim potezom isto malo oslabio je malo kraljevo krilo, oslabio je tačku E6 i zbog toga ovo slabljenje na D4 sada više ne bi bilo strašno. Dotle, naravno, dok ne odigra taj potez, ni beli ne bi igrao C4. Panculaja igrao skakač G6 i ovde on ne dozvoljava sada, ne može da uđe na E5 ovaj skakač jer je crni već 3 puta odbranio tu tačku. Magnus se ovde odlučio da odmah pojede. Možda crni hoće da nekada odigra ovaj potez, mada mogo je da završi recimo ovaj razvoj dalje, ja mislim skakač BD2, jer ako bi ovde crni odigrao F6 sa idejom ponovo da proba da organizuje E5, moglo bi da sledi recimo dama C2 i tamo su poslednjim potezom F6 je oslabio crni ove tačke G6, pre svega G6 i beli bi napao, tako da ni ovo ne bi bilo strašno ili ne znam, na konj F4 možemo se povući privremeno ovde, ali kasnije ćemo odigrati G3, H4, možemo lovca vratiti nazad. Tako da je ovo problematična možda odluka što je radio Magnus, ali dobro, to je jedna rapid partija i on svakako vidjet ćete ima ideju. Znači, posle skakač, lovac G6, H6, normalno uzimanje prema centru, uzimanje ovim pešakom bi slabilo polje E5 i E6. Do duše otvorili bi F liniju, ali mislim da ovo slabljenje bi bilo značajnije. Posle Hg6, crni kralj je malo ipak oslabljen ovim udvajanjem i nekada recimo može doći do napada po H liniji, recimo zamislite skakač G5, dama G4, dama H4, to bi već bilo veoma opasno. Sada Magnus igra potez skakač E5 odmah. Ja mislim da mu je ovo bila ideja kad je uzeo na G6, jer crni bi ovde mogao opet da proba da igra F6, pa recimo G5 i tako dalje. Recimo plan F6, G5, pa da ovog lovca nekad prebaci na H5. I zato Magnus odmah igra skakač E5. Sada ili će da promeni skakača crni, inače ne može da odigra baš komotno potez F6. Panculaja, recimo ako bi uzeo tu i jedno i drugom izgleda zanimljivo, recimo i ovaj potez uz dalji plan skakač D2, skakač F3, skakač G5 ili uzimanje topom, isto kasnije ću da razvijem skakača na D2, ovaj top možda može ići na E3, H3 i tako probati napad eventualno po H liniji ili igrati po E liniji. Panculaja je igrao potez skakač E7, što on želi, odbranio je tačku G6 i sad želi ovog skakača da otera sa F6. Recimo ovde isto jedan veoma zanimljiv moment. Kod ovog čitanja protivnika, još bih da napomenem, znači postoji čitanje i taktičko čitanje i poziciono čitanje protivnika. Znači morate vidjeti njegove taktičke ideje i pozicione, jer ako vas on iznenadi jedan put, dva put, 3 puta u partiji, najverovatnije će dobiti partiju. Ako vas protivnik ne iznenadi, to je vi uspete da pročitate sve njegove ideje, vi praktično ne možete izgubiti partiju. Znači zbog toga je to veoma značajno. Bilo da se ovo čitanje ili nečitanje odnosi na strateško, poziciono ili još gore, ako taktički ne pročitate protivnika, onda to obično se završava odmah. Ovde je recimo bio logičan potez na prvi pogled da igra dama G4, razvija damu i napada tačku G6 i ne dopušta ovu ideju F6 crnome. Međutim, Magnus je verovatno shvatio da je na to Panculaja spremio G5 i sada preti F6 praktično neodbranjivo, a ovaj pešak se ne može uzeti jer posle F6 imamo viljušku i ova dama bi se sad našla u lošoj poziciji, recimo posle F6 i E5 bi visilo u vazduhu i ovaj lovac bi s tempom napao damu, zato Magnus igra ovde potez H4. Zašto H4? Zaustavlja ovog pešaka na G6,
a nekad možda priprema i napad sa H5, uzima malo i prostor na kraljevom krilu. Sada bi već možda pretilo dama G4, više ne bi mogli nikada da odigramo F6, pa Pansulaja zbog toga igra potez F6. S tim što je sad oslabio malo tačke G6 i E6. Magnus vraća skakač na D3. Naravno na D3 ovde skakač stoji veoma dobro, kontroliše polja C5, E5, F4, a recimo ovaj drugi skakač bi mogao ići preko D2 na F3, jer da je recimo ovde vratio ovog skakača, ovaj skakač bi se ovde sudarao sa kolegom, a ovako će biti sve harmonično raspoređeno. F6 skakač D3, Pansulaja se razvio i Magnus završava razvoj. I sada crni igra potez B6. Zašto ovaj potez? Zato što je tačka C5 na kojoj je došao ovaj skakač već malo izaziva i crni je normalno zaštitio tačku C5, što izgleda ok. Magnus ovde igra potez A4. Šta je njegova ideja? On želi dalje recimo da pomeri pešaka na A5 i to bi bilo neprijatno za crnog, recimo evo da odigra neki potez, nije važno. Sad posle A5, ako uzmete ovde, uvek ćete imati problema sa A7 pešakom. Ako biste na A5 prošli B5, ostaće vam rupa na C5. I to bi bilo vrlo neprijatno za crnog, jer on niti može da uzme, niti može da prođe, znači on mora da bude u nekom stanju čekanja, a to je uvek neprijatno, mora da pazi da li će beli da otvori liniju, da li možda može da udvaja se po A liniji, da recimo odigra top A3, pa dama A1 da pripremi osvajanje A linije i na taj način, na neki način da natera ovog pešaka sa B6 da se skloni. Zbog svega toga Pansulaja igra potez A5, ne dopušta belom da stavi pešaka na A5. Magnus igra potez dama F3, na prvi pogled čini se samo razvoj, međutim vidjet ćemo da nije baš tako. Znači sa ovim potezom Magnus polako priprema ili dama F4 ili skakač F4. I ovde je napravio, po mom mišljenju, Pansulaja priličnu grešku, naime on je prebacio ovog svog lovca na E8. Taj potez ima logike, znači lovac ide na F7 da bi odbranio obe ove tačke, i G6 i E6, međutim troši se vreme i lovac se prebacuje na pasivniju poziciju, znači lovac F7 zaista nema skoro nikakve perspektive, ovde je trebalo igrati neke aktivnije poteze, recimo potez top A C8. Bih što da napomenem, recimo ako bi igrao E5, što je isto logičan potez da već sad iskoristi ovog pešaka više u centru, međutim problem je u ovoj varijanti F5 dama G3 i pošto pešak dalje E ne može ići napred jer je vezan, pao bi pešak na E5, tako da to bi bilo slabo. Lovac E8 i Magnus igra odličan potez, sada dama F4. Na ovaj način praktično potiskuje malo crnog. Zašto? Zato što ne može da uzme ovde jer bi odmah izgubio pešaka na E6 i mora da se povuče tom damom praktično da bi branio E6 pešaka. Sledilo je top E2, dama je došla na D7, malo nišaneće ovde ovog pešaka i tako malo ograničava kretanje ovog topa sa A1. Sledilo je top E2, šta želi beli? Beli želi da se udvoji naravno po E liniji i da napada ovog pešaka kojeg više ne može da brani pešak nego samo figura, ali kao što smo videli, Pansulaja je vjerojatno zamislio od ranije kad je igrao lovac E8, znači on sad igra lovac F7 i odličan potez Magnusa opet ovde G4. Što s ovim potezom postiže beli? Recimo ovde bi mogao biti neki plan za crnog da postavi skakača na F5, pa čak i ako ga otera kasnije može doći skakač na D6, što je jedna ideja, uzeo je polje F5, ali s druge strane vidjet ćemo on može dalje da proba da napreduje svojim pešacima na kraljevom krilu, jer je u centru već stekao priličnu stabilnost da crni ne može skoro nikako da pokrene ove svoje pešake u centru i zbog toga je moguće igrati ovako čak i pešacima ispred kralja. Znači to nemojte raditi ako centar nije sasvim stabilan i zakočen, da tako kažemo. Top AC8 uvodi topa u igru i eventualno hoće nekad da pojača pritisak na 4 pešaka. Magnus igra dama G3 sad, dobar isto potez, oslobađa polje F4 za svog skakača
kao što ćemo vidjeti, i vidjet ćete ima još jednu ovdje ideju, a to je da priprema guranje ovih G i H pešaka napred. Sledilo je top F8, crni unapred još jednom brani ovog E6 pešaka, jer ne može baš nešto aktivnije ni da uradi, i sada je igrao potez skakač F3. Magnus. On je prebacio praktično sve figure, ostao je ovaj top malo da brani damino krilo, a sve figure su već ovde u zoni kraljevog krila i centra, što je znak za crnog da bude obazriv u najmanju ruku. Dama C7 je igrao Panculaja. Ovde je recimo bilo pitanje koje je meni sinulo u glavi, znači potez top C4, kako da se brani ovaj pešak na A4, nikako da. Ovde mislim da Magnus ne bi ga ni branio, jer je nemoguće braniti, ne možemo ga braniti sa B3 jer visi na C3, nego bi on verovatno i poslednju svoju figuru prebacio na kraljevo krilo, i sad ako recimo uzme na A4, počinje napad na kraljevom krilu, jer su nagomilana je sva vojska belog oko u reonu centra i kraljevog krila, i vreme je za napad. Znači G5 sa idejom i H5, recimo na skakač F5, dama H3, i sada dalje, evo recimo možemo da proanaliziramo još po neki potez top C4 da se vrati u igru, jer ovde malo bio izolovan i sad može da krene već i sa H5 potezom. Beli hoće da otvori linije na kraljevom krilu i da napadne crnog kralja, recimo na ovaj potez skakač F4, i sad su napadnuti preti G6, visi ova tačka, kažem, veoma velika koncentracija belih figura na kraljevom krilu i to bi bilo neprijatno. Zbog svega toga, verovatno Panculaja igra potez dama C7, pročito i on namere Magnusa i on nudi završnicu. Ovde je verovatno bilo bolje izbeći završnicu, međutim Magnus zna da je njegova stihija i tamo gde se on najbolje snalazi, to je gde je najveća razlika između njegovih dobrih strana i protivnikovih slabih, obično završnica, i on ulazi u završnice kao i obično, sa velikim zadovoljstvom. Dama C7, top C7, mada ovde se ne vidi, čini se da je pozicija crnog dosta čvrsta, ali vidjet ćete sada kako je nadigrao u ovoj fazi crnog. Skakač F4, napada pešaka na E6 i sada nije tako jednostavno da ga branite. Ako bi recimo odigrao ovakav potez, mogao bi da sledi top E1 i više ne možete dobro da zaštitite ovog E6 pešaka, jer ako sad pomerite konja, mogao bi da beli iskoristi vezivanje po E liniji i uzme na D5. Zato je ovde Panculaja sklonio skakača da bi branio na E6. Mogao je da možda da igra i ovde, ali na C6, ali on je izabrao da potez skakač C8, što je isto vrlo logičan potez, želi ovog skakača kasnije da prebaci na D6, da napada tačke E4 i C4. Magnus uvodi poslednju figuru i napada slabost na E6 i praktično iznuđuje protivnika da igra top E7, i sada crni je odbranio svoje slabosti G6 i E6, međutim njegove figure, dva topa i lovci su u vrlo pasivnoj poziciji i praktično ne može više da pomeri ni jednu figuru. Isto tako možete ovde da primetite da ne može ni ovog skakača da pomeri, jer bi visio pešak na D5 recimo. Ako bi stavio skakača na D6, sledeći potez beli bi mogao da uzme na D5 i posle E5 da uzme tamo topa na E7. I Magnus igra potez G5, ponovo odličan potez. Počinje ovde mala invazija na kraljevom krilu, naime ovaj pešak se ne može nikad pomeriti niti izmeniti, jer bi onda zjapila rupa na E5, tako da je crnom sve teže i teže. Sve, vidite ovde skoro da više nema nikakvih poteza, znači ovaj pešak se ne može pokretati, ovaj već ne može jer po E liniji kontroliše beli više puta, lovac nema ni jednog polja, skakač mora da brani na E7, znači crni je već u skoro u pad poziciji, da. Sada ovde usput posle G5, beli je zapretio i H5 i ovaj lovac ne bi imao gde, pa je ovo logičan potez kralj F8. Znači da pravi mesto G8 za svog lovca, a ujedno brani topa da bi sad mogao skakača da postavi na D6. Magnus kreće sa H5, isto odličan potez, i posle GH5 on je ovde izabrao da odmah igra potez skakač H4, po meni je bolje bilo da je odigrao prvo ovo i da je igrao sasvim polako, znači može i da vrati odmah ovog pešaka. Crni može da postavi skok skakača na E4, ali će ga beli u jednom momentu izmeniti, znači može da odigra skakač D2
i njegova pozicija i dalje ostaje potpuno nadmoćna jer crne figure su vrlo pasivne. Međutim, on igra potez skakač H4, šta on želi? Naravno skakač G6. Od toga se ne može crni baš dobro odbraniti, jer recimo ako bi se sklonio da ne bude sa šahom, onda bi izgubio figuru. Pa je ovde Panculaj se odlučio na žrtvu kvaliteta, što je verovatno i najbolje rješenje. Sledilo je uzimanje tog kvaliteta. Međutim, evo imamo ovu poziciju kada beli ima kvalitet više za pešaka do duše, ali njegovi topovi za sada nemaju nikakvu aktivnost. Ovde isto Magnus igrao jako dobro, znači on je sad pročitao odličnu igru protivnika. Šta želi ovde protivnik da uradi, znači on bi sigurno hoće da postavi skakača na D6 i onda eventualno da uskače na C4 ili E4. I gledajte sad, znači prvo sledilo top E5, postavljanje s tempom jer vise ovi pešaci, posle kraljev 6, on sad ne žuri da nekako dalje aktivira svoje figure, nego, kažem, pročitao odlično protivnika, igra potez B3 i smislio je na potez skakač D6 da igra i potez F3 i ovog skakača prvo potpuno ograniči za početak. Međutim, ovde je sada Panculaj izabrao da ne postavlja tog skakača na D6, jer isto video da je Magnus premio F3, nego igrao potez skakač A7. On želi da odigra skakač C6 i da potisne ovog topa sa odlične pozicije na E5. Magnus opet igra jako dobar potez, po mom mišljenju, top E3, aktivira ovog topa, ne plaši se tog kakač C6 jer će on dati šah. Topovi pre svega da bi pokazali svoju aktivnost treba im otvorene linije i on hoće da ga postavi na F3, eventualno prođe tamo topom do F8. Sledjelo je skakač C6, mora da igra top F3, kralj G6 i Magnus je vratio topa nazad i sad preti da uđe na F8 i onda bi top već kasnije mogao da napada recimo ovog skakača ili pešaka na B6, pa Panculaj isto pročitao i odigrao potez top E8, naravno. Sva polja po F liniji je sada odbranio. Ne vidi se opet baš jednostavno kako će beli da napreduje i sada, ali vidjet ćemo evo za 2-3 poteza, Magnus će nam pokazati kako beli da napredi svoju poziciju. Prvo igra kralj G2, malo približava kralja centru, a eventualno top je dobio novo polje po H liniji. I sada s ovim pričeknim potezom je evo izazvao ovde što bi u tenisu rekli na neiznuđenu grešku, Panculaj je ovde odigrao potez G4, aktivan potez, međutim to nije trebalo da radi. Vidjet ćete za dva poteza i zašto. Na prvi pogled izgleda sasvim logično da otera ovog skakača i malo će dalje da napreduje. Međutim, sada je igrao top E3, naravno napada ovog pešaka i posle ovoga potez F3, odličan potez sada. Jer kao što sam rekao malo pred topovima, da bi pokazali nadmoć u odnosu na skakača koja se do sad nije primećivala, treba im otvorene linije. Znači Magnus sad priprema otvaranje F linije, već ima i poluotvorenu E liniju i ubrzo ćemo vidjeti da će se pojaviti 3 slobodne linije na tabli, posle čega je partija rešena. Sada je Panculaj odigrao vrlo zanimljiv potez. On je opet isto pročitao ovde Magnusa da hoće da otvori F liniju i on mu ne dopušta to. Na recimo uzimanje kralj G3 on bi igrao G5 i pokušao da drži samo ovu E liniju otvorenu, a druge linije da drži sve zatvorene. Vidite, ovaj skakač je došao na C6 da ne bi eventualno mogao jednostavno da beli sprovede i C4 i tako otvori još neku liniju na tom krilu. Posle G3, međutim ovde je sad Magnus imao priliku da taktički recimo odigra ovaj potez C4 i da odmah otvori još nekoliko linije na tabli, posle čega bi njegovi topovi zaista pokazali svu svoju moć. Recimo ako uzme sad skakač D4, onda može da ubaci prvo recimo to i da uzme CD5, da odbije ovog kralja malo nazad, CD5 i sada ovi topovi su već vrlo aktivni, preti da uzme na H5, preti da uzme na E6, kasnije će moći možda da stane topom i na D ili C liniju, partija bi bila rešena. Što je Magnus, verovatno, bila je rapid partija, verovatno su ovde imali već dosta manje vremena. On igra potez top H1, isto pokazuje i on ovde neko čitanje protivnika, naime na kralj G3, Panculaj, kao što sam rekao, bi igrao verovatno G5 i on sad igra potez top
H1 prvo da bi ga naterao na ovo i sad je uzeo na G3, znači sad je ovaj pešak, oba ova pešaka su praktično zaustavljena. Njegova ideja belog je sada eventualno odigra top H4 uz top F4 i probije se po F liniji. Ovde, videvši da to hoće beli, Panculaja opet se bori sa tom idejom, evo vidjet ćete kako odigra potez top C8. Možete se zapitati pa šta je on tu smislio na potez top H4, ne vidim da se ikako bori, međutim, mislim da je smislio ovaj potez. Konj je 7, prebacujući skakača, napadajući tačku C3 i na top F4, kralj G5 i sada ovaj se pešak i ne može uzeti jer posle konja F5, mislim može, ali onda bi beli morao da vrati ovde kvalitet. Preti sada H4, pa skakač F5 i tako dalje i crni bi imao neku kontraigru. A sada je Magnus pročitao nameru crnog da odigra kralj G5 i konj E7 i zbog toga on igra prvo top E1 da natera njega ponovo da odbrani ovu tačku E6 nekako i da ga stavi u pasivan položaj. Na top E8 mislim da je smislio sada C4 uz dalje otvaranje pozicije. Panculaja je ovde igrao skakač D8 da odbrani ovu tačku i otvori sebi topa. Međutim, sada sledi isto izvanredno rešenje C4 i posle ovoga ne može se više zatvoriti pozicija, znači sada će se desiti potpuno otvaranje pozicije i topovi belog su nadmoćni u odnosu na ovog skakača koji je bio prinuđen čak da dođe na vrlo pasivnu poziciju na D8. Sada partija se dalje završava dosta brzo na ovaj potez, naravno top C3. Jedno od pravila kaže kad imate kvalitet više, mnogo je lakše da realizujete prednost ako izmenite topa, jer onda ovaj drugi top otvara se za njega prostor da manevriše potpuno bez ikakve kontraigre. Posle top C3 on želi da uzme na C4 da vrati pešaka, sledilo je ovo i igra BC4. Opet jedno od ovih pravila koje sam već ponavljao nekoliko puta je da u završnici dobijaju slobodni pešaci. Znači, završnicu pre svega dobija aktivne figure, ali i slobodni pešaci. Ako ne možete da napravite slobodnog pešaka, vi skoro da ne možete dobiti ni jednu završnicu. Znači, beli sad priprema potez C5 uz prvo stvaranje slobodnog pešaka konačno na tabli. Posle skakač F7 sledi C5. Pravi slobodnog pešaka na C liniji i Panculaja igra potez E5, pokušava da podrije, iskoristi što ovaj pešak još ne može da uzme na B6 jer je vezan i sada hoće da podrije da nekako aktivira svoje figure, međutim, opet odličan potez D5, praktično ga iznuđuje na uzimanje pešaka, međutim, beli odmah vraća tog pešaka i sad će uzeti na C5, posle čega neodbranjivo pada i pešak A5 i beli će vrlo brzo stvoriti ovde dva slobodna pešaka, znači sledilo je E4, top C5, F, uzeo je ovde i pada pešak na A5, posle čega crni konj se naravno ne može sačuvati od promocije oba ova pešaka nikako, zato sad približava kralja ovde da bi se kralj borio sa ovim pešakom, a konj eventualno s onim. Međutim, evo vidite što se desilo i odličan potez ponovo top C5. Magnus stavlja kralja na C liniju, brani ovog pešaka, priprema dalje guranje, ali vidjet ćete na ovo on je spreman da žrtvuje jednog pešaka, međutim ovaj kralj je odsečen od A pešaka i sa njim može jedino da se izbori konj, što će konja koštati života, da tako kažemo, morat će da se žrtvuje za ovog pešaka i posle toga je završnica lako dobijena. Znači, evo, još par poteza, A6, sada je naravno iznuđeno ovo, sledi to B1 i uskoro će morati da da ovog skakača za pešaka, posle čega beli ima potpuno dobijenu završnicu sa topom protiv dva pešaka. Evo, ovo je bila ta interesantna jedna partija i pokušao sam da pokažem kako su se kretale misli oba igrača. Mogli ste da vidite kako se oni bore sa idejama protivnika, kako čitaju protivnika i naravno Magnus je bio uspešniji u ovome, kao i obično, ali nadam se da smo naučili nešto iz ovog primjera. Eto, toliko u ovom videu, vidimo se u narednim videima.